Zahvaljujući Srpsko-američkom medicinskom udruženju, Dom zdravlja u Bajinoj Bašti danas je dobio sterilizator čija je vrednost oko $1.000.000. Od 2013. godine do danas ova humanitarna organizacija pomogla je sa preko 40 projekata u Srbiji, Republici Srpskoj i na Kosovu kroz nabavku medicinske opreme i rekonstrukciju zdravstvenih ustanova. Fokusiramo se na zdravstvenu zaštitu. U posljednje vreme se ekskluzivno fokusiramo na primarnu zdravstvenu zaštitu, znači pomoć domovima zdravlja, sve u nadi da pomognemo podizanju primarne zaštite, preventive i da sprečimo dalje detektovanje bolesti u daljim fazama. Otkud Bajina Bašta? Pa mi gledamo non stop gde su potrebe u Srbiji, ima ih dosta, ima ih svugde. Saznali smo da postoji potreba za sterilizatorom u Bajinoj Bašti. U oktobru mesecu smo posetili Dom zdravlja, dogovorili smo se oko ove donacije i danas smo je napokon isporučili. Samo prošle godine smo uradili projekte za Dom zdravlja u Trsteniku, u Smederevskoj Palanci, Dom zdravlja u Kosjeriću, pomogli smo bolnici u Trebinju, bolnici u Pirotu i napravili smo jako veliki projekat za Dom zdravlja u Ivanjici gde smo renovirali stacionar od jedno 40 postelja koji je sastavni deo tog Doma zdravlja. Kompletno smo ga renovirali unutra, promenili infrastrukturu, nameštaj, sve živo. Sad mi recite, jesu li se to okupili Srbi u Americi ili kako ste se u stvari uopšte? Pa dobro, ko donira našoj organizaciji? Doniraju naši ljudi i doniraju i Amerikanci. Mislim, Amerikancima je nekad stalo da pomognu neki dobar razlog, da pomognu ljudima. Doniraju ljudi koji su druga, treća generacija naših iseljenika u Americi, ali ja mislim da glavni deo donacije dolazi od naših ljudi koji su trenutno u Americi. Direktorka Doma zdravlja, dr. Lidija Šarac, se zahvalila Srpsko-američkom medicinskom udruženju što je prepoznalo potrebe kada je u pitanju zdravstvena zaštita u celoj Srbiji i što deluje tamo gde je najpotrebnije. Kako je rekla, želja svih je da podignu nivo zdravstvene zaštite na nivo koji će da pomogne razvoju Doma zdravlja u Bajinoj Bašti. Najprej želim da se zahvalim Srpsko-američkoj medicinskoj organizaciji zbog toga što je prepoznala potrebe koje su velike kada je u pitanju zdravstvena zaštita, znači u celoj Srbiji. Donacije koje oni daju su zaista u tom trenutku najvažnije za ustanove u kojima su donirali, kao što je autoklav kod nas, on je vredan negde oko $1.000.000 i to je jedna velika donacija za nas. Vi znate da je sterilizacija osnov u svakoj medicinskoj praksi, dobra sterilizacija. Prosto je od vitalnog značaja za rad svih službi na ovom nivou zdravstvene zaštite. Ja sam razgovarala i o drugim nekim našim potrebama i tako da smo dobili izvesno obećanje da će nam oni svakako pomoći gde god to bude moguće. Marija Đurić, medicinska sestra, je rekla da će im ovaj aparat u mnogo čemu olakšati rad jer sterilizator koji imaju je dotrajao i često se kvari. Za Dom zdravlja je jako značajno sam proces sterilizacije. Mi smo imali jedan autoklav koji je 2012. nabavljen, međutim desilo se da se on jako često kvari. Gazu smo morali da nosimo u Užice. Sterilizacija po proceduri mora da se obavlja vlažnom toplotom i zbog toga smo morali da svu gazu transportujemo za Užice. Sada imamo novi i on nam je od mnogo velikog značaja, jer ako se desi kvar starog, mi imamo alternativu. Srpsko-američko medicinsko udruženje osnovano je 2009. godine u Vašingtonu. Realizovali su više od 40 projekata širom Srbije i do sada je uloženo preko $800.000 u opremu i infrastrukturu. Njegovi članovi su Srbi, ali ima i Amerikanaca koji pomažu u donacijama.